gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče. Nakon najvećih nepogoda, bura, oluja, pomalja se sunce i podsjeća nas na dinamiku našeg psihološkog života. To je upravo tema na televiziji Blic u ordinaciji, odnosno na terapiji kod Slavice Đukić-Dejanović. Javne ličnosti će govoriti o svojim burama, olujama, ali i onom što izranja sunčevim zracima. Ogroman broj ljudi i večerašnje publike o vama, vašoj profesionalnosti, pa i o nekim detaljima iz vašeg života mnogo toga znaju. Šta mislite da večeras porazgovaramo možda o nekim segmentima vaše unutrašnjosti, vašeg bića, vaše duše, koji je možda vama najbitniji i zbog čega ima smisla da ja kao stručni prijatelj, a psihijatar to uvek jeste, stručni prijatelj, večeras zapravo napravim jedno naše zajedništvo. Moram da vam kažem prvo da mi je stvarno velika čast i zadovoljstvo što sam prvo u vašem društvu, a drugo što sam vam i prvi gost. Tako da za mene ovo večeras biće jedno posebno veče i radujem se. Nataša, kažite mi, da li je možda lepo, bolno ili obično da krenemo uobičajeno od vašeg detinjstva? Da nam možda kažete nešto o tome, da li mislite da ste bili željeno dete svojih roditelja, da su želeli jednu devojčicu, već su imali ćerku i da je i vaš pol i vaš dolazak na svet bio za njih velika radost? Mislim da sam kasnije postala željeno dete, a da u trenutku kad je tata saznao da je dobio još jednu devojčicu i nije bio presrećan, što mi je kasnije, kad sam to saznala za tu porodičnu priču, da tako kažem, kao ženskom detetu mi je baš stvorilo mi je probleme. Ali ne mogu da se požalim da u životu od strane roditelja nisam bila voljena. Voljena sam i sada. Imamo stvarno lepe, duboke i predivne odnose. Ali nekako taj tatin poriv i želja da dobije sina, a ima tri ćerke, preovladavale su. I o tome smo stalno slušale. I kao da smo se, mislim, sve tri osjećale manje vredno u nekom periodu. U smislu, niste bile dovoljno željene i ako ste svojim životom praktično opravdale poziciju deteta i zadovoljile svoje roditelje. I poziciju žene. Zato možda ja tako glasno paradiram za ženska prava, za to, za jednakost. I možda i tu potiču i neki problemi sa kojima sam se kasnije sretala i u U kom periodu života mislite da vi baš postajete vrlo željena, čak obožavana ćerka svog tate i svoje mame, očigledno od rođenja pa nadalje, jel? Pa, ljubav sam osjećala od uvek. Ne sećam se, da kažem, perioda kada je to krenulo intenzivno, ali znam da sam, moje dve sestre bi rekle da sam im omiljena ćerka, a ja nisam to tako doživljavala. Pre bih rekla da je najviše pažnje bilo, da kažem, usmereno ka meni, jer sam pod navodnicima bila najproblematičnije dete. A u kom smislu? Pa u smislu da sam bila najvrcavija u svakom smislu, najmanje poslušna. Najteže je bilo vaspitati me. Dobro, znači bili ste najviše svoji negde. Da. Prerano ste možda imali u odnosu na sestre svoju ličnost, svoje stavove. Dobro. I jako rano sam osetila da imam problem autoritativnog tate. Jer je način na koji je on sprovodio, da kažem, svoj autoritet, neki bi to nazvali strogošću, ali to je bio način koji je meni bio grub i
možda sam iz tog razloga tako ekstremno nežan roditelj svojim, svojim devojčicama. Da. Dobro, recite mi, osjećali ste uvek toplinu, ljubav? Osjećali ste da ne mogu biti autoriteti oni koji su strogi i zahtevni, uključujući vašeg tatu pre svega? A šta je sa ostalim autoritetima? Kako je bilo u školi? Kako ste imali omiljene profesore, nastavnike, učitelje, one koje niste voleli i one koje ste obožavali? I kakav je tu bio odnos? Jer jedan od bitnih autoriteta za svako dete jeste i učiteljica, učitelj i tako redom. U osnovnoj školi imala sam predivnu učiteljicu sa kojom sam u, ajde da kažem, nekom trećem, četvrtom razredu upala u mali loš odnos. Kako bih to opisala? Evo, ispričat ću jedan od primera. Videla sam da sam malo drugačija od ostale dece. Ne mislim bolja, ili, nego prosto da se razlikujem u načinu na koji se izražavam, u načinu na kojem pišem sastave. Mm-hmm. Učiteljica mi često nije verovala da sam nešto sama uradila. I to da ti se ne veruje, a da ti pri tome ne lažeš i ne varaš, to stvara isto, pogotovo od autoriteta, kakav je za mene bila učiteljica, da mi se ne veruje bez razloga. Da nigde ne grešiš, a da opet upadaš u problem koji prosto ničim nisi inicirao. Tako da sam, ja generalno, bunt mi je, nije stran, da tako kažem. Iz bunta sam uradila i mnogo pogrešnih stvari, jer kad uđem u to stanje odbrane, u stvari, nekako kao da nisam... Sklona sam burnim reakcijama i sklona sam greškama. Tako da sam svoju najveću napravila već nakon srednje škole, četvrta godina srednje škole je bila, kada sam od kuće i pobegla. Ne iz ljubavi prema dečku, kako su mediji prenosili i ljudi pričali, nego iz želje da pokažem da prosto želim da budem svoj čovek i da samo odlučujem o svom životu, a to je bio moj način da odgovorim, da kažem, na pritiskanje roditelja. Dobro, to je bio jedan vrlo bitan i prelomni i sudbinski bitan moment za vas. Dakle, vi iz Novog Sada, iz tople porodične atmosfere, u revoltu donosite odluku da počnete jedan sasvim drugačiji način života. Odlazite čak u drugu republiku, u drugu kulturološku sredinu. Da. Kako se osjećate nakon realizacije svoje odluke? Bežim od kuće, hoću to da realizujem i ja sam to učinila. Šta se u vama događa tada? Prvo, ja sam prestravljena bila. Ja nisam imala nikakav plan i ja nisam preterano znala šta radim. Ja sam samo želela da pobegnem. Stvari sa kojima sam se susrela u toku tri meseca koliko nisam bila kod kuće su stvari koje su ostavile trajan trag na mene kao žensko biće, ali sam se vratila drugačija i od tog trenutka sam i nastavila da živim sama. I do dana današnjeg tako? Da. Dobro, recite mi, kako biste reagovali kad bi vaša ćerka i da li bi možda ona imala neki razlog da bude nezadovoljna vama kao roditeljem i ako bi ona razmišljala o tome da prekine boravak u vašem porodičnom domaćinstvu, u toj oazi topline koju vi dajete svom detetu i da počne neki svoj život, jednostavno zato što i ona ima otpor na autoritet kao i vi? To mi sad već zvuči zastrašujuće i... Mnogo se bavim decom i jedan je ugao gledanja deteta, potpuno drugačiji ugao je gledanja kad si roditelj, naravno. Često ne shvatamo i ne vidimo koliko nekad povređujemo svoju decu. I ja sam imala jedan period od par meseci sa Hanom koji je meni, za mene kao roditelja, pao mi je jako teško, gde uopšte nisam mogla da shvatim šta je problem.
Niste razumeli jezik svog deteta, emocije svog deteta? Nisam razumela njenu bol. Kako je to izgledalo? Nisam razumela njen vapaj. Nisam je čula uopšte. Ja sam mislila da je sve u redu. Znači, nekada stvarno, a opet sve to me u trenutku me otreznilo. I u trenutku me nekako me vratilo u realnosti kao ako je ona mi je rekla da nije srećna i da se osjeća usamljeno, da se osjeća tužno, da se osjeća... Ja to uopšte nisam gledala na taj način i onda sam shvatila da se u stvari nisam na pravi način bavila svojim detetom, nego da sam se počela baviti stvarima koje su... Da sam pomešala prioritete. Sam počela se bavim stvarima koje su stvarno nebitne u odnosu na ovo što je najvažnije i da me je puno toga zaslepilo. Da, pa ili imate izvesno osjećanje krivice? O, da. Ja to, mislim, možda zato što sam, kako da kažem, ne tražim opravdanje za sebe, ali biti samohrana mama i jedini roditelj, to je jako zahtevna uloga. Mislim, biti mama uopšte je zahtevna uloga. A kamoli uloga koju imam ja, a to je da sam jedini roditelj. Da. A recite mi, da li danas sa Hanom razgovarate o tom periodu i da li danas sa svojim tatom razgovarate o periodu kada ste vi doneli odluku hoću da budem svoja i nećeš mi ti naređivati, odnosno tvoj autoritet ja ne mogu prosto da izdržim? Sa Hanom sam potpuno promenila odnos od tog perioda. Mnogo više razgovaramo, na potpuno drugačiji način joj pristupam. Delom sam, da kažem, je, ne mogu da kažem, zapostavila, ali iz njenog ugla, mislim, ako se takve stvari dešavaju, ako ti je dete tužno, pa nego šta sam je nego zapostavila. Jer je sva moja pažnja u nekom momentu opet iz drugog problema u kom sam bila sa Katijom više od godinu dana, sva moja pažnja je bila usmerena na Katiju. Jer prosto Hana je uvek bila dobro i dobra. I Hana je nezahtevna, ona je najbolje dete na svetu. I najboljem detetu na svetu treba vreme sa mamom, samo naše vreme. A ja sam nekako, kao da se podrazumeva to da je ona uvek dobro, da je ona, znate kada kažete za decu da su stara mala, ona je rođena kao... Mudrica je. Da. I nekako nikad nije zahtevala tu vrstu pažnje koju su zahtevala neka druga deca koja je nama bila... Zapravo imala i tekakvu potrebu da bude... U stvari sam ja shvatila da... Da. I ona nikada nije na glas izgovorila mama, smeta mi što gledaš samo Katiju. Mama, smeta mi što njoj namestiš glasić, a meni kaže, daj, Hana, ne maltretiraj me. Mama, smeta mi što nikada mi to nije na glas rekla, jer ja mislim da ona je, ne znam, da me previše štiti. Da. A da li ste svesni da tog momenta kada ste zapravo shvatili da negde treba da promenite odnos prema svom detetu, prema Hani, da je Hana na neki način bila učiteljica vaša. O, da. I da vam je održala jednu lekciju, mama i ja sam dete, ja imam potrebu da te imam. Održala mi je životnu lekciju. Da, ja znam da je Katija bitna, ali mnogo je važno da znaš, postojim i ja, ja imam svoje potrebe, svoje htenja, svoje tajne. I ja hoću sa tobom to da podelim. Bukvalno životna lekcija o roditeljstvu. To je verovatno bilo bolno za vas. Jedna od najbolnijih stvari u životu. Dobro, i rekli ste da je i Katija jedna od, da kažem, vaših najbitnijih tačaka u životu ka kojoj idete, stremite, mnogo činite. Recite mi, kako ste uopšte uskladili sjajnu profesionalnost koju imate, jer vi ste svesni toga koliko ste u svom poslu zaista uspeli, i taj roditeljski status. Kako mislite da ste to uspeli, uzimajući naravno u obzir... Ja ne znam da li sam uspela.
Ja mislim da, ja ne znam da li sam uspela, da se trudite, niko ne uspe, niko potpuno ne uspe. Ja preživljavam, kako da kažem, iz dana u dan. Znači ja stalno, ja ne mogu da kažem uspela sam da pomirim. Ja bukvalno organizujem dan za danom. Njih dve su moj prioritet, njih dve su nešto što mi je najvažnije i jedino važno, da kažem, jedino najvažnije. Ali moja karijera meni nije posao, to je meni terapija, to je muzika nije posao. Mislim, muzika je moja, pored dece, muzika je moja najveća ljubav. To je meni na neki način, moj posao je meni potreban da bih preživjela. Da. Dobro, iz vašeg života možda bismo mogli da zavirimo u one segmente o kojima se možda zna, možda nagađa. Očigledno je da odnos sa muškim figurama u vašem životu jeste malo specifičan. Da. Tata je želeo sina, a rodila se Nataša. Od početka vam se nekako činilo da ste jako voljeni, ali da je ispoljavanje težnje da budete dobri i da budete dovoljno dobri na način koji vama ne leži, prilično strog, zahtevan i tako dalje. Da li razmišljate o tome da ste odnos prema prvoj bitnoj muškoj figuri, svom ocu, formirali i da taj neki model izvesnog prihvatanja i neprihvatanja ste poneli kasnije u svoj život? Mislim da da. Da, jel? Mislim da da. Dobro, i kako vam se čini da ste pravili odabir svojih partnera? Da li mislite da je imalo uticaja to kakva je bila vaša prva snažna emotivna veza sa bitnom muškom figurom, sa vašim ocem? Kada sam razmišljala na tu temu, a verujte mi, svaki dan razmišljam, jer mislim, može da ti se desi jedan put da ne uspeš, ali tri puta i to bukvalno identični model. Onda sam počela da razmišljam, a naravno da sam i na svojim terapijama na glas o tome pričala, da je izbor mojih muškaraca jako sličan, da kažem, toj energiji mog oca, jel? Vrlo, možda ne ovako... Ne, model za muškarca zapravo koga ćete izabrati. Ja sam se u stvari na neki način vraćala u tu zonu komfora odnosa sa muškom figurom, ali ne bih mogla da živim kao moja mama. Zato sam se razvodila. I to su moje borbe. Nisam, mislim da sam ostala i u prvom, i u drugom, i u trećem braku. To bi negde bilo nalik braku. Na život vaše mame. Da, moje mame i mog oca. Ja ne kažem ništa loše za taj odnos, ali to nije moja šolja čaja. Šta je zapravo bio najjači bol koji ste do sada doživjeli? Ovo što sam vam ispričala u vezi Hane i nešto o čemu još nisam spremna da pričam, a vezano je za Katju. Da. Znači, i bol i radost su vaša deca. Da, da, da. Gde pozicionirate sebe u odnosu na neku budućnost? Kakvi su vaši planovi za budućnost? Sad prvo što mi, kako ste rekli, kakvi su vaši planovi, ja sam htjela da kažem, pa da mi Hana i Katja budu dobro, a pitali ste me za moje planove. Da, hoću malo sad vas. Da. Pa, moji planovi su da budem srećna. Da. To su moji planovi za budućnost, stvarno. Zato što mislim da samo srećna mama može da bude dobra mama. Dobro, deci je jako važno da vi budete zdravi, srećni i deca zapravo od vas to očekuju pre svega, onda naravno i neko vreme koje očigledno izdvajate, jer ja sam malo nešto i ispratila i zaključila da ste vi poslednjih čak godina sebe pozicionirali prevashodno kao nekog ko radi svoj posao, tu muziku koju toliko voli i koji je pre svega posvećen svoje deci i da ste negde pomalo potisnuli sebe kao ženu, kao atraktivnu, kao lepu ženu. Šta se zapravo tu dogodilo? Ja bih to htela možda da pitam i vas. Možda možete da mi kažete, zato što ja sam žena koja od 16. godine
u nekim ljubavnim vezama i u brakovima, da tako kažem. Jako volim ljubav i jako volim muško-ženske odnose, da tako kažem. Ali od kad se Katja rodila i od kad sam se razvela od njenog tate, ja nisam zainteresovana za bilo koju vrstu odnosa sa muškarcima. Ali, ali ima tu možda malo onog Jesenjinovskog ko je ljubio, taj ne ljubi više, izgorelo ali niko mislim, ne zapali. Mislim da ima. Ali ne znam kako da vam to kažem. Kao da sam, ja stvarno nisam besna, ja nisam odlučila to. Mm-hmm. I sad kao ja sam povređena, ja to neću. Nego ja nemam nikakvu potrebu. Ja jednostavno kao da ta tema nikad sad, kao da nikad nije ni postojala. Znate, ja sam zaboravila to. Ali oni koji vas znaju iz neke, na primjer, prethodne decenije, bi vam možda rekli, Nataša je izvanredna u funkciji posla koja radi, u funkciji majke. Ja verujem da su vaše sestre i vaši roditelji vrlo ponosni na vas. Dakle, u funkciji ćerke, u funkciji prijatelja, da vi znate koliko ljudi kaže Nataša je divan prijatelj, divan drug i tako dalje. Ali mi se nekako malo čini da ste se u tim funkcijama mame, ćerke, pa ako hoćete i na estradi jedne ličnosti koja je poznata, prijatelja, da ste malo izgubili Natašu. Šta mislite, je li ima potrebe da potražite malo tu neku Natašu? Ima, ali sad nemam vremena. Znači, bežite od toga da se vratite sad. Ima, ali sad trenutno nemam vremena za to. Da, dobro. Ali hoću kasnije. Da. Znači, očigledno ima još poprilično tema na koje biste mogli da razgovarate u ovoj ili nekoj drugoj ordinaciji. Verujte mi da ima. Jel biste možda mogli da na osnovu svega ovoga o čemu smo do sada nas dve razgovarale, kažete neki utisak ili neki zaključak, šta znači uopšte ta komunikacija, ta emotivna nit koja ide tokom razgovora između vas i mene i tokom koje vi ipak dirate one strune vaše duše koje su najosjetljivije? Da ovo nije televizijska emisija, ja bih drugačije razgovarala sa vama. Bila bih mnogo otvorenija i mislim da bi se stvorio još veći odnos poverenja. A i sad sam ga stvorila, jer prosto postoje stvari o kojima ne mogu i neću javno da pričam ili za koje nije vreme da se trenutno o tome priča. Iako, kad su javne ličnosti u pitanju, ja stvarno smatram da o raznim problemima treba da se govori na glas, jer nismo ni svesni koliko možemo time da pomognemo drugim ženama, drugim ljudima koje dele možda slične probleme ili sudbine. Tako da, bilo mi je prijatno, ali kada je kamera u pitanju, ipak sam imala jednu vrstu, da kažem, zadrške i kočnice, a da smo možda u vašoj ordinaciji, ovaj razgovor bi bio još dublji i otvoreni. Da. I otvoreni. Ja zaista imam potrebu da vam kažem da mi je susret sa vama ovako face to face, dakle licem u lice, otkrio jedan deo Nataše koja je iz perioda revolta prema životu u kome su mama i tata autoriteti i žive jedan klasičan, stereotipan život sa dosta patrijarhalnosti, gurnuo Natašu na jednu stranu da je vođena svojim emocijama pre svega, a ne i racijom, da ste iz tih svojih odluka u kojima su vas pre svega vodile emocije zapravo ušli u život koji vas je kasnije sa poprilično bola i ponekada ponosa naučio i nekim segmentima za koje niste imali dovoljno strpljenja u svojoj porodici ili može biti nisu imali pravi način oni koji su bili u obavezi da vas prihvate, vas pitaju. Dakle, taj
autoritativan tatin odnos i taj stereotip mame i tate koji imaju jedan klasičan brak očigledno nije mogao da bude za vas dobar model i onda ste često iz afekta donosili životne odluke koje su vas bolele i zbog kojih zaista može biti ima razloga da u nekim drugim okolnostima pričamo ili vi i ja ili vi sa nekim drugim. Jel meni ima pomoć? Vi ste sjajni. Vi ste sjajni i vi ste zapravo neko ko pokazuje koliko je život slojevit i koliko jedna slojevita priroda, kakva je vaša, radi na sebi i nadgrađuje sebe u svakom životnom dobu, uključujući ovo u kome ste sada. Hvala. Nataša, imam potrebu da sa vama razgovaram o jednom psihološkom trouglu koji je sigurno u vašem životu često bitan, bio bitan i na kraju vi ste o njemu možda i govorili na jedan drugi način. Zapravo, psihologija žrtve je vrlo interesantna, teška, ponekada poražavajuća. Žrtva traži i ima zapravo uvek progonitelja, ali i žudi za izbaviteljem. Da li ste možda nekada razmišljali o sebi iz bilo koje od ove tri pozicije? Da li možda prepoznajete, i čini mi se da prepoznajete da ste bili žrtva, a da li ste možda nekada bili izbavitelj ili progonitelj? To bi možda moglo da bude prosto interesantno i za razmišljanje vama samoj kao tema. Da, osjećala sam se kao žrtva, iako mi je to baš teško da prihvatim i da priznam. U jednom od odnosa u svom trećem braku. I to je bio jako težak period da kažem, mom životu. I jako sam teško izašla iz te pozicije žrtve. Da. U njoj uopšte nisam... To nije moja prirodna pozicija, kako da kažem. To je tačno. To je bukvalno, mislim, znate, imate primjera gde žene trpe nešto dugo, gde i kada imaju mogućnost neće ili se vrate. Ja nisam ta. I to je bio moj potpuno neprirodni položaj u kom sam mnogo patila. Mislim da su moji izbavitelji deca, ili jel se tako kaže? Izbavica. I nećete verovati, ali ono što je moja terapija nakon tog perioda bila, i znala sam da je to moja terapija, a neki drugi ljudi su ga nazivali koncertom. To je bio najintenzivniji rad na mojoj duši. I bukvalno sam se tog trenutka iščupala. Iz te pozicije, da kažem, žrtve. Ne onda kada se sve završilo, ne onda kada sam ja izašla. Nema tu pobednika i gubitnika, svi smo tu na neki način gubitnici, je li tako? Ali ljudi su mislili da je to bio taj trenutak, a u stvari moj trenutak je bio 14. februar pre 2,5 godine. Baš dan ljubavi? Da, na taj datum je. Pa tu ima neke simbolike? Pa sve je vrlo simbolično u vezi tog koncerta, zato je i bio tako poseban, ne zato što sam ja najbolja pevačica ili imam najdivnije pesme ili sam, ne znam, najtalentovanija, nego zato što mislim da je bio tako spektakularan, zato što je rađen iz potpuno drugih pobuda od onih kako ga generalno ljudi iz moje branše rade. A kažite mi, da li mislite da ste nekada vi bili izbavitelj u nekim okolnostima? Jer razumem potpuno ovo što ste rekli, da su deca vaše izbavitelji. Ta
potreba da im trebate, da morate biti snažni, jaki, da očekuju od vas i tako dalje, to potpuno razumem. Oni su vas zapravo izbavili i vi ste morali da prekinete taj trougao, jer nema žrtve bez progonitelja i izbavitelja. I taj trougao što se pre prekine, za sve je naravno bolje. A recite mi, da li ste možda nekada u životu prepoznali da ste u drugoj poziciji, da ste progonitelj? Pa nisam to pre... Prosto ja nisam taj tip. Ne mogu sebe da zamislim. Možda postoji neka osoba koja će reći da sam bila progonitelj, ali ja stvarno ne mogu da se setim te moje uloge ikada. Možda je nisam osvestila. A možda vam je i strano uopšte da ponirete u taj deo sebe. Možda ste u snovima bili progonitelj. Moguće, ali kako da kažem, ja sam jako empatična osoba. Stvarno nije to ta uloga. Izbavitelja da, žrtve da, ali progonitelja stvarno ne. A možete li da se setite nekog događaja koji ipak možete da podelite, eto, i sa javnošću i sa mnom večeras, vezan za to da ste bili izbavitelj? Pa ja mislim da sam na neki način izbavitelj kad su moja deca u pitanju. Jer to gledam, kako da kažem, malo izmešteno, jer kada sam završavala odnose u kojima meni nije bilo dobro, uglavnom sam ih završavala zato što sam želela da moja deca ne budu u toksičnom okruženju, da nemaju ni jedan dan ili najmanje moguće tog, da kažem, loše atmosfere u kući, neljubavi ili još ono groznije, a to je da su mama i tata u odnosu žrtva i nasilnik. Progonitelj, da. Da. Kažite mi, da li se nekada dogodilo da krivite sebe što ste uopšte došli u poziciju žrtve? Da. Kako razmišljate o tome? Da. Kako ste uopšte tu ulogu sebi dodelili? Jer definitivno mi se čini da ste dosta kritični prema sebi i definitivno mi se čini da se osvrćete na neke svoje ranije odluke za koje sada sa ove vremenske distance zaključujete da jesu bile pogrešne, a vi ste ih inicirali. Inicirala sam ih apsolutno. Zato što sam se često vodila jako površnim osjećajima. Često sam se vodila uzbuđenjima, vodila su me uzbuđenja, vodila me strast. Te sve stvari koje sam ja zamenjivala u stvari sa ljubavlju. Ili sam mislila da je ljubav, ili sam želela, ili sam samu sebe tako ubedila. I onda sam tako leteći prema tim stvarima ulazila u odnose za koje sam već znala da to nije, prosto postoje neki onako sevne nešto, a ne može da sevne nešto čega nema, jel? Ali zanemarivala sam te stvari u želji da pronađem ljubav ili da izmislim. Znači, bili ste malo skloni i mašti? Ja sam generalno sklona mašti. Toliko sam joj sklona da nekada, znate, kao kad patološki lažov laže, pa ne zna ni da laže. Mislim, to je prosto... Ne zna šta je istina, šta je laž. Tako i ja sa maštom. Toliko znam da se zaigram i toliko znam da izmaštam da nekad poverujem u svoju... A da li to znači da ste i svojim partnerima prosto pridodavali lepa svojstva i osobine koje oni nemaju, da bi bilo sve lepše, da bi bilo sve bajkovitije? I to sam drugim ljudima i pričala. Prosto ste govorili o tom delu sebe, osobe koja mašta? Pričala sam, ne. Ne? To nisam govorila, nego sam drugim ljudima govorila o osobinama koje sam izmislila. Ali ste nekada domaštali neku svoju osobinu? Da li ste deo mašte poklanjali i sebi ili partnerima uglavnom? Uglavnom partnerima, a možda sam domaštala i svoju, ali toliko sam jako maštala da sad ne mogu da se setim šta je od toga
mašta, a šta je istina. Realnost. Dobro, znači ipak ste sebe uvodili pomalo, u pomalo imaginatorni svet. Znali ste da je to tunel u kome ima mraka i šta će se u mraku dogoditi, ne znate. Obično mrak plaši decu, ali plaši i ljude koji imaju dušu deteta. Da. A recite mi, da li ste prosto nekako odlučili da sebe menjate ili ćete ostati osoba koja će maštati do kraja života i domaštati sve što nije dovoljno lepo? Pa, ja maštu toliko volim da ne mogu da se odreknem baš skroz. Mm-hmm. Ali moram konačno shvatiti da ne mogu to da radim i dalje. Da sam time povredila ne samo sebe, nego i ljude koje volim najviše na svetu i koji mene vole. I možda, baš zato što sam odlučila da, i želim da se menjam, možda je i to... Možda sam sebi dala period, da, jer ako ništa ne radiš po tom pitanju, ne možeš ni da pogrešiš, a baš i ne znam sad šta bih radila, pa je možda to i odgovor na ono vaše pitanje s početka emisije, zašto sam sama 4,5 godine i zašto ta sfera uopšte ne postoji kod mene. Pa kad ste me pitali da li mislim da se bavim sobom na taj način, da potražim tu Natašu, ja sam rekla... da trenutno nemam vremena. Da. Možda sam sebi... Vi ste sa indignacijom sebi... odbili moju sugestiju da se vratite Nataši koja ima sebe, koja prioritizuje sebe ponekada, koja nema uvek za prioritete. Deca se beskrajno vole, ali deca vole mamu koja je srećna. Mama je srećna kad je u postignućima na emotivnom planu, na intimnom planu, na profesionalnom planu. I nekako mi se čini da je ta dominantna funkcija majke kod vas sada prosto potisnula onu jednu vedru, pomalo izazovnu i pomalo vragolanku Natašu. Moram da vam kažem da postoji mesto na kom ja se vraćam sebi, to kada sam izazovna i vragolasta, a to je scena. Kao da tu dobijem dovoljno aplauza i, da kažem, te vrste energije koja mene malo kao ženu onako napravi da se osjećam važnom. I pa čak dobijem i tu vrstu, ajde da mogu da kažem, i kao malo i da prove neka seksualna energija, ne mislim, nego prosto me zadovolji na neki možda I taj način. Poseban je, drugačije, malo je čudno ovo što sam rekla, znam, ali pričam ono što osjećam. Da. E pa, meni se nekako čini da ste na sceni zaista ipak svoji i da je to ta prava Nataša. I imam neke informacije da autobiografski karakter ulazi u neke projekte koje ćemo tek imati prilike da čujemo i vidimo. Može li neka mala tajna iste autobiografske, da kažem, vaše priče koju očekujemo? Meni mnogo znači, kad kažem to mi nije posao, da putem muzike toliko sam ispovređivana od strane ljudi, da je ovo kao moj regularan način da ispričam, ali pod maskom muzike. Da. Ne znam da li možete da razumete. Da, da, da. Znači... Otprilike koristite muziku kao jedan plašt koji krije suštinu, a ipak otkriva poruke. Tako, poruke one iz duše zbog koje smo nazvali večeras ovde. Da. Ako bi imali neki instrumenti i zavirili u vašu dušu, šta bi tu dominiralo? Šta je to čime je ispunjena vaša duša u ovom momentu? Volela bih da moja duša bude ispunjena mirom, da budem u balansu i da budem u svakom trenutku stabilno. A trenutno u mojoj duši ima puno toga. Ima ljubavi, ima straha, ima osjećaja krivice, ima sreće. Puno sreće ima puno tuge. Znači, baš sad kad razmislim, moje srce je
Pa dobro, to je jedno bogato. Jedno bogato mesto. Bogato mesto, jedna, boga mi, oaza emocija. Znate, Nataša, kažu da je oaza za svakog čoveka, ali ona prava, pravcata njegova duša. Da je ona i najveća tajna i najveći rezervoar mogućih iznenađenja i kreator neke budućnosti. Jel osjećate vi svoju dušu? Kako biste objasnili vašim čerkama kad bi vas pitali: mama, objasni nam šta je to duša, šta biste im rekli? Kako mi je sad ovo teško pitanje vaše, da deci objasnim. Svojoj deci. Svojoj deci. Rekla bih da je to istina u nama. Dobro, znači, duša je onaj segment nas koji ne ume da laše, jel? Da. Pa dobro, dobro. Eto, to bi bilo moje objašnjenje. Da li možda možete da napravite odabir nečega što je u vašem životu bila najbitnija stanica ili raskrsnica? Kada ste možda doneli neku životnu odluku za koju ste rekli nikad više? Odnosno, kojom prilikom ste rekli nikad više? Ili od danas počinjem nešto novo i u tome uspeli? Svi mi imamo svakodnevno i puteve i raskršća. Da li se vama to nekada dogodilo i kada? Ja sam najveće promene doživljavala iz bola. Kad me najviše bolelo, a to sam valjda malo i naučila, da znam kada taj trenutak kada skoro ne mogu da izdržim, da će posle toga da bude jako dobro. Valjda sam tip koji mora na onaj najgluplji, koji ne može da vidi ovaj primer i onaj, pa da kaže: aha, ako se to desilo njemu, a uradio je to, velika je verovatnoća da će to da se desi i meni, nego moram da osetim tu bol koja mi je potrebna, pa je se tako više i ne bojim. Lepo. A znači, neki vaš moto je, bi mogao da bude da talasi posle bure izbacuju bisere i prosto treba se spremiti na to, jel? Da, da. Pa dobro, to mi se zaista dopada. Šta vi mislite o sebi? O svom intelektu, o svom fizičkom izgledu. Neću vas više pitati šta mislite o sebi kao partnerki, kao majki, kao ćerki, nego prosto šta mislite o sebi. Nekako mi se čini, i pored toga što je bilo koncipirano da vi dominirate ovde, da su različite bitne figure u vašem životu bile suštinski sadržaj naše emisije. A ja bih ipak htela još jednom da se vratim na to kako vi sebe doživljavate, estetski, intelektualno, psihološki, ko ste vi? Sebe uopšte ne doživljavam, baš zato što mi je kao jako mladoj stavljen taj pritisak i teret lepote. Svi su stalno pričali o tome. Ja uopšte sebe nisam videla na taj način. Niti sebe doživljavam kao lepu. Znam da sam, da imam mnogo toga što je za mene stvarno mnogo važnije. Ono što, u što sam sigurna da je ono najprivlačnije u meni, upravo ovo o čemu sve vreme pričamo, a to je ono što je unutar mene. I upravo duša o kojoj govorimo sve vreme. I da je u tome, i baš zato što je takva, neki to nazivaju harizmom, neki to nazivaju razni nazivi su. Atraktivnošću i tako dalje. Ali mislim da je tu ono što najviše, to je ono što najviše, da kažem, vrednujem. Vi apsolutno večeras prezentujete naslov Nerudine knjige Priznajem da sam živela. Vi zaista večeras svakom svojom rečenicom, pa i osjećanjem krivice i uviđanjem nekih grešaka, zapravo priznajete samo da ste živeli. I nisam sigurna kad biste ponovo trebalo da birate neke puteve kojima ćete ići, da biste izabrali drugačije, bez obzira na sve. Dobro, nisam sigurna, nije, okej. Niste ni vi. E, pa dobro, da se tu negde složimo. Da vi zapravo taj svoj život sa toliko bola, ponosa, uspeha, prosto najrazličitijih, krajnje diametralnih situacija, da zapravo jedan takav život i pripada
jednoj Nataši koja je psihofizički takva kakva je. Slažem se sa vama. A kakav sam ja utisak ostavila večeras na vas? Znate, jedan susret između psihijatra i njegovog sagovornika je apsolutno minoran za mogućnost da se donese ispravan i pravi zaključak, ali utisak zaista pun nosim iz susreta sa vama i ono što mi se nekako čini da je posebno interesantno, to je da jedan prkos koji vas je često vodio u životu, a koji je sastavni deo strukture vaše ličnosti, to je taj super ego, moralnost, to što dobijamo od roditelja kao poruku i od drugih autoriteta kakvi treba da budemo. I ta diskrepanca između onoga što drugi od vas očekuju i što vi zaista jeste, čini vas vrlo tajnovitom, slojevitom i različitom od drugih. Vi ste jedan snažan individualac i nekako mi se čini da osoba koja ne pripada da nijednom konfekcijskom broju mora imati mnogo i patnje i bola i uspeha. I vi ste sazdani od svega toga i meni su jasni psihološki porivi i psihološki događaji koji su uticali da vi budete baš sve to. Hvala vam. Poštovani gledaoci televizije Blic, hvala vam što ste bili sa nama. Ne sumnjam da ćemo se sledeće srede u 22 časa ponovo videti na istom mestu.